Narodni poslanik Nikola Savić, na osnovu člana 92 Poslovnika Narodne skupštine, predložio je da se dnevni red sednice dopuni tačkom Predlog zakona o izmenama i dopunama Zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, koji je podneo Narodnoj skupštini 28. marta 2019. godine. Da li narodni poslanik Nikola Savić želi reč? Da, izvolite. Zahvaljujem, predsedavajući. Mi smo na prethodnoj sednici Narodne skupštine imali izmene i dopune zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima i kada sam video da je takav jedan zakon došao u proceduru, u prvi mah sam pomislio i obradovao se da će taj zakon obuhvati jedan problem koji se nalazi i koji već dugo traje u zakonu o bezbednosti saobraćaja na putevima. Međutim, video sam da od toga nema ništa, da je taj zakon obuhvatao neke druge stvari, gde je jednostavno vlast htela da se dodvori našim seljacima kroz neke, ajde kažem, beneficije koje su im omogućene kod registracije, ajde kažem, tih poljoprivrednih i priključnih mašina. Iz tog razloga sam podneo predlog zakona za izmene i dopune zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, jer je praksa pokazala da je ovaj zakon u jednim pojedinim svojim odredbama nedorečen i kontradiktoran i da izaziva velike probleme kada je kada dođe do saobraćajne nezgode. Jednostavno, u nekim situacijama je nemoguće ustanoviti ko je krivac za izazvanu saobraćajnu nesreću. Naime, radi se o članu 47 postojećeg zakona, koji govori o prvenstvu prolaza na raskrsnicama. I ja sad ne bih, ajde kažem, ulazio u te detalje, svi smo mi uglavnom vozači, znamo te osnovna pravila regulisanja saobraćaja na raskrsnicama. Međutim, zakon je ovde nedorečen da bukvalno u nekim situacijama nije potpuno jasno ko ima to prvenstvo. Dešava se situacija da pravnici taj zakon tumače na jedan način, dok ljudi iz saobraćajne struke tumače ga na potpuno drugi način i bukvalno se ne može utvrditi vinovnik saobraćajne nesreće. Ja sam iz tog razloga tražio da se ovaj predlog zakona uvrsti u dnevni red, da vlada, odnosno nadležno resorno ministarstvo razmotri ovo i da donese odluku onakvu koja odgovara pravilima saobraćaja. Međutim, mi evo i danas imamo na dnevnom redu jedan od zakona iz oblasti saobraćaja, duše nije, ne odnosi se baš direktno na samo regulisanje saobraćaja, odnosi se na prevoz putnika u drumskom saobraćaju, ali koliko vidim, o ovome niko nije ozbiljno razmišljao. Zato apelujem na predstavnike vlade da pogledaju ovaj predlog mog zakona i da ga uvrste u dnevni red. Ako ne kao moj predlog, onda makar neka ga prepišu i neka bude predlog vlade. Hvala. Zahvaljujem. Stavljam na glasanje ovaj predlog. Zaključujem glasanje i saopštavam. Za je glasalo 13 narodnih poslanika, protiv niko, uzdržan niko. Nije glasalo 145 narodnih poslanika od ukupno prisutnih 158 narodnih poslanika. Konstatujem da Narodna skupština nije prihvatila ovaj predlog.